Nakon što su Gandalijanci okupirali Bakuganski međuprostor, stvari su krenule na gore u ratu za Nitiju. Odlučili smo da krenemo sa Fabijom i pomognemo im u borbi. Kada smo stigli tamo, postali smo članovi reda dvorskih vitezova. Sada su Zemlja i Nitija ujedinjene u borbi protiv Barodiusa, koji želi da ukrade svetu sferu. Na našu sreću imamo kolosalnog draga na našoj strani. Barodiuse i redu 12-orice, osuđeni ste na poraz. Sad, Drago, Bakugan bitka! Šta dalje čekate? Sve protiv tebe sad je. Želiš sve da daš, ali treba sebe da znaš. Sad dobro slušaj me, samo ću tebi je sukobljeno, sve do sutra. Sad dobro borimo se, dok me ne stane Bakugan. Fabija, ovo je veoma važno. Da li si sasvim sigurna da je to ono što je Nurzak rekao? Jesam. Gospodaru Nurzak! Veruj mi, Rene, ne želimo više da ljutimo svetu sferu. Odmah pošto je to rekao, prestali su da se bore i otišli su. Vrlo zanimljivo da se carev najbliži savjetnik plaši onog za čim žudi njegov gospodar. Da, slažem se. Ta informacija je vrlo korisna. Šta? Kako to misliš? Pa, ako znaš čega se tvoji neprijatelji plaše, onda to možeš da iskoristiš protiv njih. To je dobar zaključak, Šune. Ali treba da otkrijemo najbolji način da to iskoristimo u svoju korist. Možda bi trebalo da se fokusiramo na ljude oko Barodiusa, a ne na njega. Zavadi pa vladaj. To mi se sviđa, druže. A? Zavadi, kako? Kad bismo saznali ko se boji svete sfere, pa onda možda bismo mogli da ih okrenemo protiv Barodiusa. Šta ti misliš? Mislim da je to prilično solidna strategija. Bakuganski borci, partneri do samog kraja. Uđi, Da, gospodine. pusti se, Rene. Jesi li nervozan? Ne, gospodine. I ne treba. Jedino oni kojima najviše verujem imaju privilegiju da uđu u moje lično svetilište. Duboko sam počastvovan. Ne spuštaj pogled, Rene. To je znak slabosti. A ja imam nisku toleranciju na slabost. I pored mnogih poraza tvog tima, ja i dalje imam poverenja u tebe. Hvala, gospodine. Reci mi šta se desilo s Nurzakom. Zbog čega si besan, Rene? Ovo samo pokazuje da ti car veruje. Želi da špioniram druge za njega. Jedini razlog zbog kog sam pristao na to je da bih izašao iz podzemlja gde su me primorali da živim. Ako odbijem careve naređenja, bit ćemo vraćeni tamo bez nade da ikad izađemo ponovo. Ali Nurzak se s pravom plaši sfere. Slediti Barodiusa je opasno po život. Nemamo izbora. Hej, Rene, hoću da razgovaramo. Čula sam da te je Barodius zvao na privatni sastanak. Jel o meni bilo reči? Zenet? Jel želi mene da se otarasi? Verovatno, jer sam samo ja ostala pored tebe. Kakav si dogovor sklopio, ha? Možeš li mu reći nešto lepo o meni? Ma daj, Rene, oduvek sam bila odani vojnik. Pomozi sestri, stvarno se plašim. O, molim te, Rene. Ne znam šta da radim. Mislim da preteruješ. To je sve što mogu sada da ti kažem, u redu? Čekaj, ne idi, molim te. Možda Ren govori istinu. Nije važno. Zar nisi shvatio, svaljivanje krvice je ovde najpopularnija igra? U redu. A mi smo sledeći na redu. Šta ćemo da radimo? Kad bih samo mogla da ih ubedim da su moje sposobnosti prerušavanja bitne za tim, možda nas onda zadrže. Ali možda to nema smisla. Misliš da nije vredno borbe? Tako sam nemoćna. Treba da nekako zadivimo cara da bi nas poštedeo, ali sve dok motre na nas, bit će to prilično teško. Ali ne i nemoguće. Pa? Prilično blizu nemogućeg. Upravo smo dobili naređenje da pratimo gospodara Gila i Rena na Nitiju. Iza tebe sam. Pa možda su naše šanse mnogo veće. Spreman za polazak, Rene? Da, gospodaru Gile. Uništit ćemo drugi štit odbrane, tako da Nitijanci ne mogu nikada više da ga obnove. Tvoj zadatak će biti da zamajavaš borce dok ja uništavam zgradu generatora. Zvuči podlo.
To je sjajan plan. Danas si malo rastrojen, Rene. Bilo bi bolje da me ne iznerviraš. Nikako, druže, gospodine, neću vas izneveriti. Šta se dešava? Jesi li me čuo, Rene? Da li me uopšte slušaš? Da, da, gospodine. Krakiks? Ha? Šta ovo treba da znači, Zenet? Oprostite, gospodaru Gile, samo sam želela još jednu priliku da udarim na te borce, znate? Jer ja toliko uživam u tome da ih povređujem. Izvinite, morala sam da se prikrijem, ali teško je zadovoljiti cara kad Ren uporno dobija sve dobre zadatke. I mene nervira što je toliki carev mezimac. U redu, Zenet, daću ti šansu, ali bolje da je ne prokockaš. O, hvala vam. Samo se saberi, Zenet. Možeš ti to bez problema, samo polako. Čuli ste to? Da, šta je to? Sposobnost aktiviraj se! Uzvik G! Jeste li videli to? Neverovatno! Rasklimalo mi je zube! Treba nam skeniranje štita tako da možemo da ga uništimo na molekularnom nivou. Razumem. Ko je onaj tip dole? Bolje da idemo da pogledamo. Čekaj! Svejter spreman. Borbena sprava pojačanje! Nešto petljaju oko štita. Pa onda, vreme je da zaslužiš čin. Dobro, idemo, kontestijere. Spreman sam. Bakugan bitka! Bakugan, postavi se! Chaos kontestijer! Sposobnost borbene sprave aktiviraj se. Ponoćni svejter. O, čoveče, kakva je ovo stvar? Usredsredi se na naš objekat, neka se devojka pobrine za kontranapad. Vreme je za malo akcije, Hoptore. To je to! Glavu dole i samo tako nastavi, Zenet. Drži ih podalje od nas. Da, gospodine. U redu, učinimo to. Sposobnost aktiviraj se! Hiper nebeski vol! Sposobnost aktiviraj se. Ninja zaštitni spiralni tornado. Hajde već jednom. Izvini, uhvatio me na prepad. Neće se više ponoviti. A, bolje da ne. Ulazna karta spremna. Bakugan bitka! Bakugan postavi se! Bakugan bitka. Bakugan postavi se. Ponovimo to, Hoptore, kao prošli put. Vreme je za malo ozbiljne štete. Hajde, Slaviću. Navali! Opori ga, kontestijere! Sposobnost aktiviraj se! Uvrnuti udar! Razvedni se zlatkišu, sledi dobar deo! Borbena sprava pojačanje! Udar! Borbena sprava pojačanje! Nećeš tek tako zamahnuti repom i pobeći od mene? Ne brini, držim ga na oku. Ovo počinje da me zamara, čoveče! Ispecimo ovu leteću kokošku! Hoćeš da budeš standardno ili rašpečeno? Pokažemo im da Ren nije jedini koji ume da se bori! Moramo da zaštitimo štit, Hoptore. Ulazna karta, otvori se! Sjaj ljutnje! Wow, Šune, padam! Šta je ovo? Zenet, prekini da se glupiraš i sredi ih! Pokušavam ti, nadmeni tupane! Daj mi sekund! Sposobnost borbene sprave aktiviraj se! Sparta Buster zvezda!
rade, Hoktore? Čitam mi misli! Onamo, pored štita! Njega treba da pogodimo. Tako je! Sposobnost borbene sprave, aktiviraj se! Ponoćni svejter! O, čoveče, ne opet! Ne mogu ništa da vidim ovde! Smiri se, izvući ću nas odavde. Pa žuri onda! A! Pravo su ispod nas! Zgrabi ih! Stvarno mrzim kad mi naređuješ. Opustavi paljbu, to sam ja, glupani! Podaci su nepotpuni, a transfer je prekinut. Vi nesreće, šta to radite? A! Prevario me je, izvini! Pogledaj, dolazi ovamo ponovo. Evo ti ovo! To boli! Sposobnost, aktiviraj se! Nebeski zubac gromkog Stariona! Zenet! Još jednom, ulazna karta, spremna! Bakugan, bitka! Bakugan, postavi se! Sposobnost, aktiviraj se! Smrtni pakao! Sposobnost, aktiviraj se! Argonski mlas! Sposobnost, aktiviraj se! Zavrtanj, borbeni metak! Sposobnost, aktiviraj se! Samurajski štit! Stvarno, čak nije ogrevotina! O-o! Bolje da se vratim tamo pre nego što uprskam stvar! Vreme je da osjetiš moć Krakiksa! Borbena sprava, pojačanje! Gospodaru Gile, mogu ja ovo, obećavam! Samo reci kad, Zenet. Sposobnost, aktiviraj se! Napadni udar! Dobro! Ulazna karta, otvori se! Prevrtljiva sila! Zavitlavaš me? Ne mogu da verujem da mi je uzvratio napad tek tako! Beskorisna si! Sposobnost borbene sprave, aktiviraj se! Razvratnik! Wow, ovako! Hoktore, ne! Plameni baruk! Dan Kuso! Hvala, Drago! Nije problem, nadam se da si dobro. Malo kasniš. Izvini, druže. Gužva u saobraćaju. Unakrsni razbijač spreman. Borbena sprava, pojačanje! Borbena sprava, pojačanje! Sposobnost borbene sprave, aktiviraj se! Ponoćni svejter! Evo me, stižem! Sposobnost borbene sprave, aktiviraj se! Unakrsni razbijač Neo! Zenet, oprosti! Neka ti ne bude žao, nikada nisi ni imao šanse. Ne verujem! Izgubili smo! Izneverila si me, Zenet! Idemo! Sjajno! Ha! To je to! Gotovo je! Završila sam! O, čoveče! Zenet, Da? možda postoji način da se izvučemo odavde. Šta? Siguran sam da možemo ubediti Gila. Sumnjam. Postoji nešto što možemo da mu ponudimo. Sve što imam da ponudim su borbene veštine, a one nisu dovoljno dobre. Neće mi pomoći. Ali tako si se hrabro borila danas. Zaboravljaš da smo mi Gandalijanci. Nama lojalnost nije
izgleda da nije. Da, to nas čini potpuno drugačijim od ljudi. Stvari poput partnerstva i lojalnosti ljudima nešto znače, kontesijere. Jedini put kad smo sarađivali je kad smo hteli nekome da smestimo. Gospodine, možemo da prenesemo samo 76% podataka. Samo to? Sve je tvoja krivica. Tako mi je žao. Učinit ću sve. Ako mi date još jednu šansu da sve ispravim. Nemaš nikakve šanse, luda devojko. Gospodaru Gile, imam predlog. Niko te nije pitao. Molim vas, samo me poslušajte. Obećavam da će vas zanimati. Nije tajna da su ostali u 12. odredu ljubomorni, jer ste odmah iza cara. Treba da iskoristite nekog koji je odan samo vama i da vam dojavljuje šta rade ostali članovi. A ko bi to mogao da bude? Pa Senet, naravno. Tačno. Bila bi mi čast da vas služim. Ja ću biti uz nju. Vrlo dobro vas dvoje. Ovo zvuči kao zanimljiv predlog i zainteresovan sam da pokušam. Za sad, kako god. Hvala vam, gospodaru Gile. Sad želim da se pretvoriš u Nurzaka i špijuniraš Kazarinu. Hej, u šta to gledaš? Jel nosim nešto tvoje na sebi ili šta već, a? Polako, niko neće posumnjati. Izvinite, gospodarice Kazarina, gospodar Nurzak želi da vas vidi. Stvarno? Baš glupo od njega da dođe ovde pred svima. Izvini što te uznemiravam, Kazarina, ali treba hitno da razgovaramo. Imaš 60 sekundi. Samo se pitam, jesi li razmišljala o tome? O čemu? Pa, znaš već, o onome što smo pričali. Samo ostani smirena i pribrana, Zenet. Stara vreća nikad neće saznati. A zašto to pitaš? Rekla sam šta sam odlučila. Dobro, znaš već, samo proveravam. Hajde, nastavi konverzaciju. Misliš da je to lako? Zašto onda ti ne pokušaš? Samo odbi, druže. Pa šta je bilo, starče? Jesi li se predomislio sada ili si se možda uplašio? Šta? Naravno da ne. Pa to je dobro čuti. Znači, naš plan da svrgnemo Barodiusa i dalje važi. Da svrgnu Barodiusa? Pa, vidimo se kasnije, Kazarina. Samo polako. Otkrili smo tajnu. A kako će te gospodar Gil da bude srećan kad to čuje? Odlično, Zenet. Mislim da sam nadarena za špijunažu. Ozbiljno? To dvoje planiraju da zbace cara? Znam, ludo. Možete li da verujete? To dvoje su toliko podli. Krakikse, što radiš ovde? Krakikse? Odlična si bila, Zenet. Hvala vam. Sasvim sam spremna za naredni zadatak, gospodine. Gospodaru Gile? Odgovori mi. Prevario si nas. A? Ja ne razumem. Rekli ste da sam bila dobra. Zašto me kažnjavate? Zenet. Šta? Kontestijere? Izdali su nas. Rekla sam ti da Gandalijanci ne cene lojalnost, sećaš se? To nije uvek tako, Zenet. Ti i ja smo bili odani jedno drugom. Bili smo pravi partneri. Wow, čoveče! Potpuno si u pravu. Zaista smo bili partneri. Kontestijere? Da, Zenet. Izvini što mi je trebalo toliko da to shvatim. U redu je. Bolje ikad nego nikad. Laku noć!
noći, lepo sanjaj, partneru. Sad kad znamo da se pojedini članovi 12. odreda plaše svete sfere, treba da iskoristimo to saznanje u svoju korist. Ako uspemo da stvorimo razdor među onima koji su odani Barodiusu, možemo ozbiljno da oslabimo gandalijanske snage. Ako nateramo Nurzaka na izdaju, za ostale će biti lako, ali on je veoma tvrd orah. Pred nama je zaista težak zadatak, ali ne smemo da izneverimo kraljicu Serenu i ostale Nitijance. Nećete verovati ko se pojavio. Moram da vam priznam, Nurzak je ozbiljan igrač. Ne propustite to.